Pokušavam ovih dana da vas pronađem, međutim nikako. Negde ste sakrili, pretpostavljam, i spremate se. Znate kako, treninzi su naporni, čeka nas veliko ono finale u Guči i moramo da vežemo svakog dana. Ovo je vaša četvrta Guča. Četvrti put za redom se uspevamo da se kvalifikujemo za prestižno takmičenje u Guči. Ja sećam se ranije kada smo nekad pričali, vaš san je bio to da budete 9 ili 10 i da budete ne tezga bend, već jedan orkestar koji će biti reprezentativan, i vi ste to uradili. Koliko je vremena trebalo? Tako, evo ja da kažem, mi smo prvi orkestar koji je uspeo četiri puta za redom da se popne na ovako veliki stepen, da. Kao što je recimo u fudbalu Liga šampiona, Guča je recimo to za nas. Da. Uspevamo četvrti put za redom i nama je to i samim tim i velika čast. Nagrade, one, imamo i neke nagrade od tih... Pa nije neke, imate dobre nagrade. Ko dobije nagradu u Guči, taj vredi, on dobija na rejtingu. Dobre na rejtingu, ali sama pojava u Guči da se takmičimo između 16 i 20 najboljih orkestara u Srbiji. A ima ih u Srbiji koliko? Nama je stvarno velika čast. Da. Dobro, ovih dana trebalo je pripremati se na različite načine. Što se svirke tiče, evo, truba je stalno s tobom. Pa ja bih rekao i psihički, evo, ti imaš problem malo usne su ti, da tako kažem, već imaš problem. Ali to je sve sastavni deo ove vaše i muke i sreće. Da, desi se da nama, pošto već mnogo smo isforcirani oko treninga i sve ti, desi se, evo, kao što i meni, recimo, da puknu usne i tako dalje. Već momci svi su ono zategnuti, spremni, to tako da kažem da sama trema, evo, trema i prisutno vama čim se ono spomene Guča. Ja osjećam da niste sami, evo, recimo ti ja kad kontaktiramo, meni su pune grudi kad si mi javio da ste u Boljevcu bili prvi, da ćete ponovo na Guču. Vi ste postali, ajde da tako kažem, pirotski prepoznatljiv, pirotski brend u Srbiji. Postali smo pirotski brend i postali smo jedan od najboljih orkestara četiri puta za redom cele istočne Srbije. Kao što znamo svi, ono, Guča se... Za samo takmičenje u Guči postoje određene kvalifikacije. Svaki deo Srbije ima određene svoje stepene koji moraju da se prođu do tamo. Mi četvrti put za redom uspevamo da se probijemo na to, da budemo najbolji orkestar i istočne Srbije, tako da kažem da je ovo stvarno ozbiljan posao za nas i da čekamo i ozbiljne uspehe ovog godine u Guči. A još malo priprema, ko bira, šta ćete, da li ste nešto radili novo ili ste se odlučili za nešto što je popularno ili ćete svirati za žiri, kakav koncept imate tu? Ovako, numere biramo ono sami. Sami. Se konsultujemo sa najboljim ono profesionalcima u muzici. Nama je... Ko su vaši mentori, konsultanti? Konsultujemo se sa momcima iz orkestra Bovana Markovića. Bravo. Konsultujemo se sa nekim stručnim žirom kao što je Mira Zakić, recimo, ona je muzikolog. I tako dalje, da ne imenujem dalje, da. Ali su nam oni ono velika sve podrška u tom, daju nam i savete oko spremanje i sve to. Držite se za Bobana Markovića i nećete pogrešiti. E, šta spremate sad za Guču? Je li to tajna ili možeš da kažeš? Pa nije tajna, ovo može da se kaže, recimo, pesma je Stani, stani, Ibar, ovo je stara izvorna pesma i naš čoček koji... Što se tiče drugih nekih priprema, ima li tu nekih fizičkih treninga, nešto, ovo ćemo da jedemo, ovo nećemo da jedemo, šta ako nešto zakaže, ne daj Bože, za vreme svirke? Ono, osim garderobe, nemamo nikakvih drugih ono fizičkih treninga. Nama su najbitniji oni psihički treninga, oni su napor. To. Ne spavamo noćima, tako da ovo za nas je veliki izazov. To finale, pre finala imate nastupe tamo ili se čuvate za final? Imamo bogat program, imamo defile, imamo ulicama, znači to defile u što je svake godine, imamo budilicu ujutru, imamo nastupe na pozornici pored glavne bine i tako dalje, znači Guča ono... A i sad da te pitam, ali može i da se zaradi nešto tamo? Kako da kažem? Ima šatri gde sviraju, gde ima gosti? Ima puno šatre, sviraju puno trubača, mi ćemo ove godine da nastupamo u jednoj od najboljih šatra, to je šatra ili kafana. Je to ugovoreno? Ugovoreno, da. Bravo, te zgade. Da, u kafani Brošića. Je to posle finala ili? To će da se desi u Brošića, ali to je u sklopu tog sveg takmičenja. Znači, slobodno naše vreme ćemo da provodimo u toj kafani. Tamo je li to utiče na vas, na spremnost za... Brinem o vama da, kako, za final. U kafanama... Ili je to opuštanje malo? Ovako da vam kažem, u Guči u kafanama tim samo nastupaju najbolji orkestri. I onda nama je to ujedno i čast, možda čak kao kad se pojavimo na bini. To je prestižno, pored nas, da prestižni orkestri, pored nas još puno orkestra bude, svi ono,
tu je sa nama, da kažem, i Dejan Lazarević, on je vrhunski trubač, Saša Krstić, vrhunski trubač, tako da je za nas to velika isto čast da se mi pored njih nastupamo u tim kafama. Šta, ko su članovi žirija, kako ide to glasanje? Tu, aha, a? To je teško jer ove godine se ide još uvek, ne zna ko će biti član žirija, to je tajno da se ne bi uticao i na taj ono izbor. Dobro, aj mi reci sad tvoje drugare, ko sve svira? Ti si port parol, da tako kažem, zadužen za medije. Ovo je način pirotski, ovo su orkestar pirotski trubači Saša Pavlić. Ja sam Mario Pavlić. Ti si rođeni Saša, brat? Da, Saša. On je stariji od tebe? Da, on je mlađi od mene. A mlađi od tebe? Da, tako da kažem. Nek se zna ko je stariji. A bolji? Brate, da. Jel si priznao da je bolji? Priznam da je bolji od mene. Ali dobro, to je dobro, znači brat se starao da mlađi bude bolji. Tako je, ja se brinjam oko svega ostalog. Sve, da pripremimo orkestar. Za marketing, za sve ostalo. Tako je, za sve ostalo. On je, on je prva truba. Tako je. Saša, dalje? Tu su s nama Miša Selimović. Mi da kažem, ono, pre nešto izbrojim sve orkestar, da smo mi svi, ono, braća. Jedan familijalni. Jel tako? Tako je. Svi smo, ono, braća. Bravo. Znači, to su Miša. I sportska žane, svi ili? Pa, većinu. Dobro. Miša Selimović sa nama, Stefan Selimović, oni su isto braća rođeni. Onda ide on, Ivica Krstić. Aha. Martin Kamenović, sa nama je i Daniel Krstić, onda ide Dejan Milanov i Stefan Ivković. Jel podmađujete ekipu malo? Sve su to mladi. Vidim, svi ste mladi, fini momci, što je takođe vizuelno veoma značajno. Niko ne prelazi 33 godine koliko je. Bravo. 34. Šta ćete oblačiti tamo? Imamo neku spremnju garderobu, a naravno na finalu ćemo se pojaviti sa našom tradicionalnom pirotskom nošnjom. Pirotskom nošnjom. Dobro. Mario, očekujem narednih dana. Ja ću biti u Čačku jedan dan, tako da može da se desi kad krenem za Pirot, da vas iznenadim tamo. Izvolite svi Pirotčanci, znači Guča je Guča. Ko ne zna šta je Guča, taj ne zna šta Guča je ni truba. Guča je čudo. Da. Guča je čudo. Mario, evo ruka, srećan put. Hvala. I očekujem da po četvrti put budete da se pomenete da ste osvojili neku nagradu. Daj Bože, ja se nadam se nagradu. Vi ste tu u Senjaku na nekoj probi. Na nekoj probi kod poslednji da. Dogovori. Poslednji dogovor, kad generalna kreće, proba. Da, kad krećete? Ujutro rano krećemo. Ujutro rano. I šta sutra imate? Sutra imamo to zvanično otvaranje i tako dalje. Programe su. A gde spavate tamo? Je li organizator obezbedio sve? Da, organizator sve obezbedio svake godine. Hrana i smeštaj su sve organizator. Vašim kombijem idete, je li vam neko pomaže? Pa da, naši pokrovitelji su opština Pirot. Grad Pirot. Grad Pirot, da kažem, da. Sportski centar, sigurno. Sportski centar, naravno. Dom kulture. Znači niste sami? Nismo sami. Rad nam puno pomaže. Razgovaramo i stalno mi neke nova pitanja padaju na pamet. Jeste dok svirate, ima neku podršku da Piroćanci su u publici da viknu? Ovako, ceo, mislim da, bar ja mislim tako da ceo Pirot nas ono drži. Ne, ali tamo na licu mesta dok svirate. Na licu mesta dolaze svake godine orkestri, vidimo se mi, ja orkestri. Aha, naši da? Sugrađani, da kažem. A i rodbina? Vidimo se mi svake godine, ono, nisu, da kažem, u nekom većem broju, ali nas bodre svake godine i dolaze svake godine tamo.